Poslastičar Nikola Gašparević, poznat kao maestro Nikola, bavi se pomenutim zanatom više od pola veka. Nakon osnovne škole, ljubav prema poslastičarstvu se javila i do dan danas se samo uvećala. Preporučio bih svima mladim ljudima koji imaju afiniteta prema hrani, prema gastronomiji, da porazmisle o tom poslastičarstvu. Danas je to lako, vidite na internetu svašta. Nekad se to drugačije radilo, nekad se učilo jedni od drugi, nekad se išlo na sajmove, sad je to sve preko interneta. Međutim, mislim da ovo kako mi sada radimo je dobra stvar, ja to vrlo rado prenosim deci. Biti konobar i baviti se ugostiteljstvom predstavlja jedno dinamično zanimanje i konstantan rad sa ljudima koji čini svaki dan drugačiji od prethodnog. Na zaradu se ne žale, ali ipak sve manje ljudi se odlučuje na takav potez. Razloga ima više. Veoma je teško naći poslodavcima radnike zato što radnici se opredeljuju za inostranstvo, za brodove, preko agencije odlaze u Ameriku i to im je bolje. Zadnjih godina su skočile znatno plate iz razloga što nema dovoljno ugostiteljskih radnika. Dar i spretne ruke ima frizer. Zanatom za koji po njihovim rečima ne može da se bavi svako i za koji moraš biti rođen. Posla ima uvek, samim tim i zarada ne izostaje. Ja se uvek trudim da dam dobar kvalitet i po tome sam primetio da mi se mušterije vraćaju. Evo, treći mesec tu sam, ne žalim se. Da stara zanimanja polako nestaju, govore podaci da sve manje mladih ljudi se odlučuju na takav posao, a tržište zahteva upravo te radnike. Na našoj evidenciji jako malo ima lica koja su po zanimanju tesari, zidari, varioci, stolari, frizeri i zaista tendencija porasta među slobodnim radnim mestima su ugostiteljski radnici. Znači veliki broj poslodavaca traži trenutno kuvare, konobare, poslastičare. Da li odlazak mladih iz države, nezadovoljstvo, lenjost ili pak nešto drugo je razlog nedostatka određenih kadrova? Činjenica je da poslodavci povećavaju cenu rada po satu, a zainteresovanih i dalje nema. Ostaje kao problem koji mora biti rešen.